Pozovi me kad ti trebam ja. U ovoj rupi između vekova, da zajedno stignemo do sna. Sami na raskrsnici svetova, i daj mi znake dovoljno jake, daj mi snage i hrabrosti, što ne može niko, možeš ti. Dobro ti ovo što glasno govoriš. Sluh, imao sam sluh kao pas. Vid kao mačak. Sve to vreme učinilo svoje dobro. Operisali smo kataraktu i hvala Bogu sad je dobro. Evo ovdje novine mogu da čitam. Kad bi samo 50% čuo koliko vidim, kakav vid imam. Dobro, za čitanje unutra imam naočare i tako dalje. Hoćemo unutra, da vidim naočare. Možemo mi da vidimo. Jeste vi, momci, završili? Nismo mi završili. Da mi smo tek počeli, mi sad idemo. Ajde, ovdje idemo. Ovo je dedine, da. I, ali lepe su vam ove mačke. Da. A to je dedina biblioteka. Da, ovo je, kad je, tu smo mi pisali jednu knjigu o Martinu, etnografski prilog. Dobro. Onda kad je ušla ona viši kustos iz muzeja Srema, kaže, pa ovo je kabinet. E, pa ajmo u kabinet, ajmo ajde. U kabinet, te da radi kabinet. Iako je bio najbolji đak u školi, iako su to znali i učitelj i direktor, otac je imao druge planove. Tako je pametni dečak Rada proglašen retardiranim sve do vojske, kada su i otac i država papir negde zaturili. Sedite, sedite! A jesi... Joj, Dragane! Jesi li ti? Dajte ovaj... Niste po... Kod nas... Da. Oće doneće, Dragan, dogovorili smo se. Ponesite kad idete u goste šta ćete jesti i na što ćete sesti. Sad će on doneti stolica. Što nema u Nemačkoj? U Nemačkoj nema ili ima ono da ponesu šta ćete... A nema, pa to miso. Samo Srbi to znaju. Kada ponesi šta ćete... Pozdravili su vas naši vaši da vaši sutra dođe do svatove. I ponesite samo šta ćete jesti i na što ćete sesti. Pa dobro, lepo vreme. Lepo vreme vratilo se, da. Izgleda. Nego, Deda Rado, a jesu li ovo... Čije su ovo knjige? To je tvoja biblioteka? Samo, da. To je sve moje. Dobro. Evo ovako. Odavde. Dobro. Pa, dovde, to je na srpskom jeziku. Aha. Sve ovo drugo, to je na nemačkom. Nemečki, što kažu stari. To sam dobio od dobrih ljudi koji rade u Austriji i Nemačkoj, pa mi donesu. Malo ću ja tu knjiga kupiti, sve je to dobijeno. Eto ćemo da... E, da nazdravimo, dobro, vi meni došli. Ja se već osjećam kao da sam u svojoj kući. Ja, da. E, a kakva je ovo rakija, tvoja, vaša, da, čija? Da, ragava, nebo daj ovima, majstor, bit će jasnija slika. A bit će jasnija slika ako se uzme rakija, kažete da rada. Stočet, majstor. I oni ljudi rade. Rade. Aj, aj, ta ćemo. E, Deda Rado, tela sam nešto da pitam, pošto pitaj vidim se. Tu malu, finu autobiografiju. Je li stvarno tačno da je otac mislio da si lud? Kad si... I to se čula. Pa jesam. Ne, ja imam papir da sam retardiran. Imam... Kako? Sad ti smiješ, onaj zna da sam ja retardiran. Pa kako? Kako, lepo. Da bi me ispisali iz škole, posle četvrtog razreda, trebalo imati papir, jer je te godine, ili pre, možda to je bilo 55. 6. godine, izašao zakon do... do 15 godina dete mora ići u školu. Pa da li išao u prvi, drugi, sve te godine ili završio osmoletku? Aha. Bilo je poželjno da se osme. I ja sam bio najbolji đak dok sam bio redovan đak, a to je kratko trajalo, samo 4 razreda. Mm-hmm. U peti sam išao, bez knjiga, nisu teli ni knjige da me kupe, primoravali me da pristanem, da čuvam svinje, morao sam, ali sam ipak... dolazile su ove opomene, pozivi
I treća opomena kad dođe, otac u zatvor, novčana kazna ili ja u školu. I čekaj, i onda on reši šta? Da se izda potvrda da si ti retardiran. Da, već su oni proglasili da sam ja bolestan. A sreć me putem, kad smo išli tamo doktoru, pravi se gluv, pravi se lud, pravi... A ja, kad sam ja vidio pametnog čovjeka, ja zaboravio da sam i gluv. Jak sam bio pastir, ja nisam stao odmah tu pred njega, nego sam na jedan metar stao, malo je od stola, a on čovjek sedi sa onim, da. Kako se zove, ono... Stetoskop, slušalice. Stetoskopom, da. Slušalice. Ali ne stetoskop, nije nemačka reč, nije. Nije. Dobro, znači slušalice. Za njih je to, da. I šta sam teo reći, Sreć je njemu poneo, takav je bio dogovor, 2 litru rakije i 500 dinara u novcu. Tako direktoru škole, tako doktoru. Kad je otišao do ovaj Sreć kod direktora, odmah to popodne, da mu odnese, direktor nije bio u stanu. On to donao kući tu cedulju i stavio na krevet. A ja ovaj, kakva je bolest, a evo ti kažem tam na krevet, ja gledam, retardaciju, nismo mi u kući nismo znali šta to znači, šta je sad Bog i krava zna što kaže, no. Posle sam ja otkrio da sam ja u stvari valičan u mozak, što kaže, no. Čekaj, dobro, a kad si naučio nemački? Mali cigančići, nepismen, govore 2 jezika, a ja tobože Srben i volim da se opismenim, ne znam ni svoj pravo maternje. E, naučit ću bilo koji jezik naučit ću. I bude nemački. I bude nemački. Išao sam ispred kuće kod stolara da donesem Iverija onoga što on random onom naredim. Pa kad sam ja to grabio tamo u korpu, kad je jedna knjižica malo veća ovako. Šta je, a to na nemačkom. Fabel. Lessing od Lessinga. Ove... Na jednoj strani tamo bilo ta lisica i gavran, što ja znam, vuk i pastir i te stvari. A ovdje je onda hrvatski. Aha. Je to latinica. Ja mislim sad ja znam šipak, ne znam ja čitati to. I onda ja sam u 5. razredu u nemačkom učio samo u sadašnjem vremenu. Da. I glagorska vremena i sve to tako. Ali dok u ovome ima i prošlo je, i buduće i svakako i razno, ono davno prošlo. I množine. To sad ni srpski neko ne zna, ali dobro. Nemci imaju da 6 glagolskih vremena, imaju više nego mi. Mm-hmm. Imaju i više vrsta reči, imaju član onaj, određen i neodređen. Dobro, ti rešiš da naučiš nemački. Koliko ti je trebalo da naučiš nemački? Čekaj samo. A čoveče, ne možemo čekaj vidi ceo dan prođe, znači da smo na selu, da moramo da idemo briga. Na salaš, ja bi sad već zakasila samo sve što da treba. Samo da bude na televiziji. Ja, priča, Rado, priča. Vidi, ja ne ide to tako. Aha. Od mojih sam morao da krijem knjige. A jesu te nekad uvatili? Jesu i grdili uvek. Otac je govorio da će sve to pobacati u vurunu kad Jelena naloži za lebac. Pa bi buktilo, a nisu knjige bile ni moje. Samo momenat. Ajde, pokaži. Evo, sad ćeš vidjeti. Hoću interesantno. Ja onda vidjeti da ja ne mogu tako naučiti. Moram se ja vratiti na početak. Loptu na zemlju, pamet u glavu. I ja to mogu samo putem udžbenika naučiti. Tako dobijem, ček. Od ovih mojih komšija. Aha, koji su reči. Učili nemački još. Čekaj, ispao jedan listić. Koji su našli... Na tavanu, udžbenike nemačkog je, evo za 5. razred. Čekaj, kad je ovo, koje su ovo godine? O, Bog i krava, zna, to je negdje 50. Ovo je, brate, mili, ima davno. Da. Udžbenik nemačkog jezika za 5. razred osmogodišnje škole. Da. Njene pesma. Puno tu fali toga dalje, I ti počneš sve iz početka, sa ovim udžbenicima. Tako, iz početka, ti si bre ovo sačuvao sve. Sačuvao si ove knjige? Kako neću sačuvati? Ima još, nisam teo sve don, bilo bi volio. Pa da, ali sačuvao si iz tog vremena, To mi je uspomena, to mi je drago nešto. Evo i vi ste došli radi toga što rekao Čkalja. Pa kako, ne mogu ja baciti, pa valjda bi mi srce otišlo sa njima. Ovo je znaš i da pišeš nemački? Vidi naopako. Ma naopako jesi priča. Jesi čula za goticu? Jesam. E, sad vidjet ćeš i to. I to sam ja i vidi sestra. Čekaj, je li prevodiš sad sa nemačkog? Jo, vidi. Aj sad, kaži kako se zove. Kako se kaži kupina? Kako? Kupina. Bere. Jes, boga mi.
Da. Ma bere. To ne znam, ali piše. Piše e bere, to znači da je ženskog roda. Rod, imenice se ne slaže u nemačkom i u našem. Da, da, oni, da. Na primjer, kažu der stuhl. Taj stolica kod, nje, kod nas je to. E, ali čekaj da te već pitam kod nekih sigurno reči koje svi poznaju. Hoštapler. Šta znači hoštapler? Je li to nemačka reč? Da, da, da. Pa... Više od brezobraznog. Više od visoko. Ej, ovo prvo ću, izvinite, da kažem. Kako sam učio kad pada kiša. Da, onda idem za svinjama, kiša pada, a ja da ne dan gubim vreme. A ja onda providam najlon i metem knjigu i čitam. I kad kiše napada, rosadio sam od trese i opet tako hodam za svinjama i čitam, učim, vežbam. I kad dođem na salaš u kolebicu, ja onda to prepisujem, evo, prevedi na nemački ili vrati ili stavi u perfekat, imperfekat i tako dalje. Sve je to moralo. Čekaj, sve si to znao, i perfekat, i imperfekat. Aman, rekao sam, ima tu naših ljudi koji rade i čija deca su tamo i rođena već, ta deca imaju preko 20 godina, ja njima kažem, ja sam toliko bio... To sam vladao, raslanio. Koju si školu završila, izvini? Ja sam završila usmereno obrazovanje. Znaš, to si čuo kako je za usmereno obrazovanje. Srednju školu i završila sam fakultet političkih nauka. Zato tako brbljiva. Čuj, ja njima kažem da sam ja mogao ne u Hauptschule, nego u Mittelschule predavati njima nemački jezik. Izvini sad, aj prevedi, ja ne znam nemački. Mittelschule, srednja škola. Aha. A Hauptschule je? Hauptschule ili Grundschule, osnovna. Osnovna. Aha, Grund, znaš, Grund. Onda Grund, to je u redu, to bih razumela. Dobro. E sad, kad, znači, roditelji su saznali konačno da ti znaš nemački, i jesi naučio svoju decu nemački? Nisu hteli, nisu bili zainteresovani. Bili su zainteresovani za muziku, onaj stariji Đorđe, kad je išao u 7. 8. Ajde, matori, kupi remuniku, što kažu Martičani. Ja njemu kupio polovnu, jedno je sad uštali. On nedelju dana ide, Tito ide, on je misli da će on to naučiti nedelju, da li Tito u zapećak. Ajde, šta je svirao ide Tito preko Romanije? Da. To je bila pesma. Pa to je najjeftinije. I najlakše, kako da kažem. Da. Najmanje mnogo... tonova imate. Nema mnogo tonova. Da. Dakle, oni nisu naučili. A za muziku su bili spremni, pa ja znaju da sviraju frulu. Znam ja. A oni? I niko drugo. Kad treba, to ide da rada. Tako dalje. To je foršpil onaj između... Ma nemoj troba. Da mi pričaš, pa ja znam nešto o toj muzici. Ja da ne pričam, dobro. Nego da. Ovaj, ci samo... Samo uk, jope. I vidi, sestro mila. Ja, pa ovo je za nevero. Pa morao sam pisati autobiografiju, teo ne teo. U kome ne, i sa mnom događalo se čuda svakojaki. Da čovjek ne može... U mojoj kući su mi branili da sviram frulu. Želeli su da sviram kad su me izbacili iz škole, tako reći prisilno. Ali kad su čuli da ja na igranki, na ulici, sviram curama, momcima da igram, a to je bilo sramota. Jer ko su kad god bili gajdaši, frulaši, bili su to siromašni ljudi. Pa išao da prati kuma ili šta ja znam da bi dobio malo novaca i malo pečenje, pojede tamo lep zalogaj. Onda nećeš svirat, valjda ko gajdaš, ko frol, neš biti seoski. Znači nisi smeo da učiš, nisi smeo da čitaš, da. Nisi smeo da budeš svirač. Da dižem svirač. Tegove, gimnastike, da radim. Mi to ne, pa si to hteo? I radio i hljadu vagona, sam digao samo tereta. Nisi bio ovako mali ćela, kre zubav, mišićav kao i tako dalje. I otac kad je čuo da ja sviram, kaže nemoj da ti ja tu frulu omlatim o glavu. Onda sam morao da je krijem. A šta si, da li si ti mogao sve da sakriješ što si krio? Krio si knjige, krio si frulu. I tegove. I tegove si, gdje si krio tegove? Pa ima zemlje, sakrije, zakopaj u zemlju, nađi se, zadani, u slamu, u kolebu, u tavani i gotovo. Znači, kad oni odu... Mora da se čovjek potrudi kad nešto voli, to ćeš da mi kažeš. Tu nema kraja. Pa znate, zaučila si, sestro mila, istoriju. Šta rade oni diverzanti? Provuku se kroz iglene uši i naprave tamo darmar Nemcima ili bilo ko mene prijatelj. E tako i ja. Ne mogu on mene ni za rep, ni za uvati. Što ne može niko, možeš ti.
Kao i svakom motoru ranoj mladosti, bili su mu potrebni alaser i auspuh. Nije umeo, možda nije ni želeo, da postane gastarbajter. Tek gilipter i hoštapler nije smeo ni da pomisli. A ukla ga knjiga kao glanc kugla na vrhu jelke. Otac je imao grunt, a Rada je imao herca. I onda si počeo ipak da obučavaš neke mlade... E, onda je kad je počelo ovaj... Ovde, kad su uveli drugi strani jezik, deci nemački, deca su, znala je ova moja rodbina da je, ajde pomozi našoj slađi, ajde Dušanu, ajde ovome, onome. Ja pa šta vi to učite? Pa to, više ovde si pogrešio, ovde malo. Ajde dojte da rade opet. Čula deca pa su dolazili i kod mene. Prvi par časova ja odem kod deteta. Jer ono se stidi kad ovde dođe, vidi to tolke knjižurine. Joj, pa kaže ovo, odem dete kod kuće slobodnije i da pita i ja uvek kažem ne boj se, ja niti ocenjujem, niti bijem, niti ništa, hoću samo da ti pomognem, naučit. I koliko je dece bilo da, otprilike, koliko ima dece kojima si ti pomogao? Baš sam jesenaske računao, ovih naših iz osmogodišnje škole preko 80, preko 80. A i srednje? Jel dolazio neko posle? Dolazi, onda... Od njih, oni koji su išli u ekonomsku školu i šta ja znam, turističku i te koje su gde se uči nemački, morali su da se jave opet dedi, idemo dalje. Tako da sam nekoga 8 godina vuku, ne nekoga, ne njih. Vozili su me i u Kuzmin, pročulo se to, i u Mitrovicu dolazili. A je li upisao neko posle neki fakultet ili je li upisao neko nemački? Kako pametno. Jedna moja... Znam i ja pomešta. Svetlana, ona, Kotaranin, predaje nemačke u ovome, u školi u ovome Novom Sadu. Znači, ja dolazila kod tebe na časove i ti si je? Da, i to je. Ne samo ona, pa, bilo je i tih odrasli koji su išli na taj tečaj A1, B2, šta ja znam. I dolazili kod tebe? I dolazi, nije njima to, ja tome tamo po skraćenom postupku, što kaže ono, onda kad njima deda Rada Martinački, Palanački to objasni, uporedi, oni kažu, taj stolić ja njemu kažem, da, ili der ti, to je to, das fenster prozoro, ili das hemd, to košuljo. Onima je lakše da tako nauče, da, ne tamo kad odu na neki kurs pa ništa ne shvataju. Da, to ide brzo. A jesi naplaćivo časove? I to si čula. Nikome dinar, evo sad gledam u kameru, neka se javi kome sam dinar uzeo, nikom ništa. Neki su me pitali koji broj košulje nosiš ako nećeš novce, broj cipela, ništa meni ne treba. Samo koja su deca malo imućnija, kad kažu deda na rastanku, šta sam ja dužan, rekao je baba, deda, mama, tata, dužna si da mi kupiš, ako se setiš, jednu kesu paprenih bombona. Moram detetu da se unesem u lice, a godine čine svoje. E su znali ovi nastavnici da ih ti učiš? Da. Moram i ovo reći. Koje dete ide kod deda Rade, to mora imati peticu. Ne zato što je deda Radin obožavatelj, što rekao naj. Nego zato što znali. Ja njega pripremim i za sljedeću lekciju. Kad ovu savladamo dobro, onda kažem, vidi, sljedeće će biti ovo, pa kad nastavnica tamo bude pročitala i nešto napisala, javi se da te... Čekaj da te nešto pitam. Jesi ti srećan čovjek? Kako? Jesi ti srećan čovjek? Pa, kako se uzme, znaš, može čovjek, gledajući ovu stranu ili onu stranu, mislim da jesam, ali nesrećan sa tim, baba mi je umrla pre 12 godina, jako smo se lijepo slagali. I tako, deca me poštuju svaka čast. To ne mogu reći, imam 2 snaje, 2 sina, 4 unučadi, sve je to u redu. Jedino zbog babe, ali aj sad mora, vreme ide, pre 12 godina je umrla žena. A ja osjećam se, ne radim veliko ništa, lako je sad čitati, gledati. Te knjige sam, a neke sam i više puta pročitao, jer zavisi kao, tu ima i svi sfera života, što rekaš, ono, i od podmornica, pa da ovi što osvajaju ove bregove, brda i bože, dedu. A jesi sam ponekad? Usamljen? Jesam. Tu je usamljenost. E, onda su tu zato. Odem nekad, sad je ova korona, pa i ne volim puno da odem selom. Odem i decama više kako je ovo počelo, ne zivkaju i tako dalje. Ali odem tamo,
Priča, onaj voli da popije, onaj, ono izađem na ulicu, onaj laže, ono ja dođem kući. Evo, eno tamo šta piše. Knjiga je najbolji prijatelj. Evo vidiš. I ona niti šta traži, može sam da te pouči. Jesi putovao nekad negde? Nikad, to pa velim ti, žao mi, nikad preko grane nisam bio. Aj mi pokaži pošto autobiografiju pa da završavam. Brzo. Javi. Piti kako ti, bre, ti si breve hitar čovek. Jesi hitri od mene. Javi. Ali gledaš televiziju? E, da, ali bolje da ne gledam. A što? Puno laže edu. Ne gledam politiku. Znaš, ne mogu političari da ne lažu. Bilo koji, nisam ja, kažem, ovaj... Mm-hmm. Stranački opredeljen. Da. Pa kako znaš da oni lažu? Pa ne može vladati drugačije ako ne... Pa pitaj tamo pošto cena svinja žive mere. Pa ljudi gube na tome. Ne. Eno, zatvorili smo, imali smo za 60 komada goveda, ovaj, tovilište, kako li da kažem. Eno ga sad prazno. Pa odavde je samo iz naše ulice išlo je preko 200 komada godišnje goveda. Sad nema ni jedne. Pa čekaj, kome veruješ ovima? Ne veruješ nikome? Ne verujem nikome ko vlada. Uh-huh. I ne treba... Svaka njima čast, ograničeno ne veruju, ne mogu kasti, ovaj, sad baš lažu ljudi sve, ali moraju, njima lažu ovi Švabe, Amerikanci, svi re, tako se živi, naravno. Pogotovo partizani posle rata, ja pamtim ono staljinističko, titoističko vreme. Napatio se kao da pročitaš, nije ovo, a jeste ovo je. Čekaj, aha, usudi ja po rođenju. Da. Svakom usud reče, ovim putem nek mu život teče. Da. E, to sam ja napisao. Jel ti ovo biografija? Prozi, da. A šta ti je ovo? Pesme, znaš da sam i pesnik. A ovo ti je autobiografija? Ovo je produžetak od biografije. Ima još tu da se piše, jel? Pa dobro, imaš ti još da živiš. Valjda Bog će dati, nego, da. Hvala Bogu da će, pa nego šta će. Da. Čekaj, vidi kakav ti je rukopis. Pa eto. Volim da svako može da pročita. Ja od ove moje malo penzije šparam da bi to platio da se štampa. Kolika ti je penzija? Sad je 13.000. Počelo je od 9 pre nekoliko godina, pa sad je 13. Ova milostinja seljačka, laj daj šta daš. Pa vidi, ovo je ta poema o Martincima. To nisam čuo, Rado, sestro. Možda se ti si pismenija i više se knjiga pregledala. Ni na nemačkom, ni... Jeste neko pisao o svome rodnom mestu, ali nije u stihovima. Nije. A to je sve baš... Evo, zašto i ne verujem ni ovima. Nisu ni oni bili svi zlato, kao ni partizani, a ja to znam. Moja, a rastu s generalom Mihajloviću i carskoj porodici Romanov. Da, ni to je bilo u noćaju. Ni njima ne veruješ. Pa morali da lažu koji ovi. Pa nisu Rusi pravili novu revoluciju džaba. Mm-hmm. Zato što je gladovali. A oni se baškarili koji Tito, koji ovi danas. I Šešelji. I niza koga ja nisam. E, sad mi reci, čekaj da vidim ovako. Pa, ovolika poema, pa koliko ima? Ovdje ima mnogo strana. Evo vidi, pročitat ćeš. Evo vidiš. Da, evo vidi ovdje piše. Evo ga, ponedeljak. Drugi, četvrti, 2018. Da, ali ovo koliko ima? 7130 stihova. Da, ili redova, kako bi mi Martinaške rekli, da. 7130. Da. Koliko ti je trebalo da napišeš ovo? Pa jedno dve godine. Da, hoćeš da budeš moj gost u Beogradu? O, Bora, ko ću glovovak? Mora me Dejan dovesti. Ili ona cura Marčanka. Aj, živeli, ja ću da te dovedem, ne treba ti niko i bit ćeš moj gost. Evo mene vozom, imamo brzu prugu, pa za 80 km za 3 sata stiću, brate mi. Deda Rada je oduvek bio različit, a ostao isti. Na rastanku mi je rekao da bi sve ponovio, jedino što sigurno ne bi ostao Paor. Tada, kaže, nije znao da je imao izbora. Danas zna.